Svima ljudi, moje ime je MAKA. Danas ću vam pokazati kakvi su gangrizavi ljudi. Jel ti treba pomoć? Treba moja pomoć. Sigurna sam, dušo moja, sigurna sam. Zovi me kad ti treba moja pomoć, je važi? Okej, reći ću ti ako mi treba tvoja pomoć. Čekaj malo, ja sam bila rekla da mi ne treba njena pomoć. Zašto? Mene je trebala pomoć. Kakva sam?